pooštravaju se sve mere za suzbijanje respiratornih infekcija u zdravstvenim ustanovama koje smo mi naložili još početkom ove godine zbog malih boginja. Zabrana poseta u bolnicama, znači stroga kontrola ulaska i izlaska u bolnicu s obzirom da su hospitalizovani bolesnici zbog neke druge bolesti jako teški i da bi im grip svakako pogoršao i osnovno stanje. Potom imamo proceduru da kod teških akutnih respiratornih sindroma u bolnici takođe uzorkujemo briseve i izolujemo svakog obolelog. Imamo registrovanje znači svih oboljenja, koliko se može, svi koji su se javili zdravstvenom sistemu, ali svakako ne možemo neke radikalne mere osim onih svaki pojedinac za sebe da sprečava širenje na najbliže kijanjem, kašljanjem u maramicu, ja to uvek kažem jer se to retko koristi u praksi, i stalno pranje ruku, s obzirom da na rukama ostaju kapljice preko kija, kada se kija i kašlje, i na taj način se lako širi i u kolektivu, i u školi, i u vrtiću, i u kući. Osim toga, izbjegavanje poseta obolelim i da obolela osoba od respiratorne bolesti ostane kod kuće, da ne ide van svoje kuće. Svako bi trebao da ne ide na radno mesto, što često nije praksa, s obzirom da je mali broj zapušljeni, pa svako, pa neko ide bolestan. Onda imate i lakše kliničke slike, gde ljudi mogu da funkcionišu i da rade, pa odlaze na posao. I tako se grip širi, tako kažem, i u školama, s obzirom na tu uzrasnu grupu koja je od 30 do 64 godina registrovan je najveći broj obolelih u ovom periodu. Ipak mislim da je dobro što je raspust bio i što će opet sad biti kratki raspust da malo smanji broj kod školske i predškolske. Ali još jednom da kažem, ovo je normalno, ovaj, situacija je normalna za ovo doba godine, to običajno što se tiče epidemije. Podsjetit ćemo se, prošle godine smo mesec dana ranije prijavili epidemiju, odmah posle nove godine su krenuli prvi slučaj, u stvari od pre nove godine, a ovog puta je to od 20. januara na vam. Uvek se menja taj sezonski datum početka nekog tog epidemijskog talasa, kada krene epidemijski.